nema nikoga. Sportski centar Pirot koristi priliku dok su klubovi iz takozvanih dvoranskih sportova na letnjoj pauzi za rekonstrukciju poda u hali Kej. Jeste sada kada klubovi još uvek odmaraju, radovi su pri kraju, kao što vidite, menjali smo, hobulovali smo parket, lakirali smo parket, one delove parketa koji su bili loši promenili smo. Ono što sam ja čuo od parketara, firma Muskulus je dobila tender, oko 2 miliona i 300 su bili celi radovi, da je parket u dobrom stanju, da smo pravovremeno reagovali i da smo maltene dobili jedan nov parket, jednu novu podlogu. Đorđević podsjeća i na radove od prošlog leta i ističe da kroz tekuće održavanja pokušavaju da zadrže pun sjaj ovog sportskog objekta. Znate da smo prošle godine krečili salu, da smo radili novo ozvučenje i sve u svemu hala je u jednom optimalnom stanju i ono što nas raduje da je ona puna od jutra do mraka. Samo pogledajte okolinu, okolne gradove, nema klubova više, nema termina, mi ovde u Pirotu imamo probleme da nam traže termin više. Hala se koristi od 8 ujutro do 12 uveče. Predstavnici firme Muskulus iz Beograda najavljuju da će najkasnije do četvrtka završiti kompletan posao. To praktično znači da će početkom naredne nedelje svi klubovi moći da se vrate u halu Kej i nastave pripreme za novu sezonu.